What about? Storč. Storč, ovo je jazz večer. Ali nije jazz večer. Pa mi vole da je jazz večer. Za početak ćemo vam predstaviti naš mali instrumental, kaficom ga bigo. A ja predstavit ću onaj benda. Uživajte. Ja ću, ali... Remo sad predstavit ću, predstavit ću kolega, da si se uopšte zaskrovan. Jazz by step. Je. Džizilijator. A ovo je takozvana... Tokreta jama. Thank you.